Dobrodošli. Danas ćemo da pričamo o izuzecima. Izuzeci su prilično česta stvar u programiranju. Najlepše bi bilo kad bismo mogli da ih izbegnemo, ali je to nemoguće, tako da moramo da znamo kako da se ponašamo kada se desi neki izuzetak i kako da pravilno obradimo izuzetke. Naravno, prvo pitanje je šta je to izuzetak? I najkraće rečeno, izuzetak je, kao što ovde piše, događaj koji se javlja u toku izvršenja programa i koji na neki način kvari normalno izvršenje programa. Dakle, izuzetak je neka greška koju ste vi kao programer previdjeli i niste je obradili. Naravno, ne mora samo to da znači vaša logika u kodu može da se bazira na tome da u nekom slučaju želite da se desi neka greška i kada se desi ta greška, onda obradite na određeni način. Ali je stvar poenta u tome da su izuzeci situacije u kojima se desi nešto što nije očekivano. Kada se takva stvar desi u kodu, recimo najčešći izuzetak koji može da se desi je, mislim, najčešći izuzetak koji se dešava kada imate neke računice ili neke komplikovane izraze, izuzetak koji može se deljenje nulo. U takvoj situaciji će vaš program jednostavno da kaže hej, ne mogu da delim nulom. Ili, slično, jedan od čestih izuzetaka je kada imate neku strukturu, recimo neki niz ili neku listu, i pokušate da pristupite elementu koji ne postoji. U tom slučaju će se desiti index out, re-index out of bound exception. Dakle, desit će se neke situacije gde vi pokušate nešto što nije ispravno i u takvoj situaciji vam onda aplikacija prijavi grešku. U stvari, kada se u nekom delu koda desi greška, onda će vaša aplikacija da prosledi tu grešku i da pokuša da nađe način da tu grešku razreši. I ako ne uspe da razreši grešku, onda će ta greška da se prosledi sve do virtualne mašine, gde će virtualna mašina da jednostavno prekine izvršenje vašeg programa. Evo ovo o čemu sam pričao. Sada možemo da vidimo i kroz primer gde mi je napravio sam. U ovom našem projektu za vežbe sam napravio još jedan paket pa da sve držimo na istom i da vam onda sve bude praktično na jednom mestu. Napravio sam ovaj exceptions demo. Šta možemo da radimo? Recimo, možemo da koristimo onu klasu scanner, ako se sećate, ukazivah na onom podsećanju. Recimo, možete da napravite scanner koji će da čita sa ulaza podatke. Izvinjavam se, ovako, i da onda, recimo, učitate dva broja, scanner next int, učitate dva broja, i kada učitate dva broja, da odštampate rezultat celovrednog deljenja. Recimo ovako. Neće baš ovako, ali mogu da iskoristim format. Procenat d slash procenat d jednako procenat d. Ovdje obično ide procenat n, a ne backslash n, mada može i backslash n, i onda ovde kažemo šta hoćemo, x, y i x kroz y. Ovo je kod koji neće prijaviti nikakve sintaksne greške,
i ako probam da izvršim ovaj moj kod, ja ću dobiti ispravan rezultat ako unesem, recimo, normalne brojeve, 4 i 2, 4 podeljeno sa 2 je 2. Dakle, ovo je kod koji može da radi ispravno, međutim, ono što vrlo lako da se desi je, može da se desi je da ovaj kod iz nekog razloga napravi grešku. Ti razlozi mogu da budu različiti. Doduše, u novim verzijama Java, ćete vidjeti, u novim verzijama Java može da se desi da ovako nešto, možete ovako nešto relativno lako da izbegnete, čak beše neki nano može da se javi ili tako, ali ne u ovim situacijama. U svakom slučaju, šta ovde imamo? Ovde imamo da smo uneli dva broja, znači korisnik unosi dva broja, i kada probamo da podelimo četvorku nulom, desi se takozvani Java Lang Arithmetic Exception, znači tako se zove taj izuzetak, koji kaže deljenje nulom. Dobro, slash by zero, ali to je deljenje nulom, i čak dobijete i u kojoj tačno liniji se taj izuzetak desio. Dakle, exceptions demo, linija 14, u ovoj liniji se desio taj izuzetak. Ovo je jedna varijanta kako može da se desi ovaj izuzetak. Međutim, nije jedina. Može da se desi da jednostavno ovaj skener pravi grešku. Šta se ovde desilo? Uneo sam kao prvu brojku četvorku, a onda sam uneo ABC. Metod koji sam pozvao za ovaj naš skener je metod nextInt. Međutim, nisam uneo ceo broj i zato mi se desio Java util input mismatch exception i praktično na taj način sam dobio grešku pri ulazu. Nisam ni došao do ove moje linije da štampam x podeljeno sa y. Dakle, kao što vidite, u jednom sasvim jednostavnom kodu može da se desi jako puno nekih grešaka. Ovde sam stavio da skener radi sa standardnim ulazom, znači sa sistemskim ulazom, međutim, da sam slučajno hteo, recimo, da podatke učitavam iz nekog fajla, tu bi takođe mogla da se desi greška tipa da fajl ne postoji, da postoji, ali nemam prava da čitam iz njega, slične neke stvari. Dakle, kao što vidite, i sasvim mali kod, znači mali u smislu broja linija, može da prouzrokuje puno različitih grešaka. I zbog toga nam treba da znamo kako da te greške rešavamo. Naravno, ova prva greška koju smo imali, deljenje nulom, je moglo relativno lako da se izbegne promenom ove naše biznis logike. Znači, mogli smo da kažemo, ako je y različito od nule, onda štampamo ovo količnik celovremena deljenja, inače kažemo nešto tipa system out print line deljenje nulom nije dozvoljeno. Ovako nešto. I taj deo možemo da razrešimo, znači kad pokrenemo ovo je naš program, pa ukucamo 4 i 0, mi ćemo dobiti ispravnu poruku, deljenje nulom nije dozvoljeno. Ono što ovde jeste problem je što ovaj drugi, onu drugu grešku ne možemo baš tako lako da rešimo, jer ne kontrolišemo mi unos podataka. Znači, unos podataka kontroliše ovaj skener, nextInt. I ako se u njemu desi greška, a ovde se dešava greška u tom skeneru, dakle kad pokrenem moju aplikaciju i ukucam A,
u skeneru se desi greška i ja više ne mogu da izbegnem nekom promenom ove moje logike tu grešku koja se desi u ovom skeneru. Mogao bih da smišljam sad neki drugi pristup, tipa da učitam string pa da proverim da li taj string sadrži broj, ali onda mi je problem šta ako korisnik hoće da unese recimo brojeve ovako, 4 blanko 2, onda će pročitani string da bude, da sadrži dva broja, pa moram hiljadu nekih uslova da ispitam, tako da meni ova klasa skener odgovara, samo mi ne odgovara to što može da se desi greška. I u takvim situacijama ja moram da znam kako da te moje izuzetke koji mogu da se dese, kako da ih izbegnem ili obradim. Dobro, ovde sam dao primer baš ovoga što sam sada pokazao, samo što je malkice drugačiji primer, znači nije bitno. Poenta je u tome da treba prepoznati delove koda u kojima može da dođe do greške, znači u kojima može da dođe do izuzetka, i u takvim situacijama treba iskoristiti javinu operator try catch, koji vam omogućava da pokušate nešto da uradite, pa ako se desi odgovarajući izuzetak, uhvatite taj izuzetak i onda obradite izuzetak onako kako želite. Znači, ono što smo mi mogli da vidimo u našem primeru je bilo sledeće. Znači, ovo nisam želeo ovako, vratit ću. Znači, sad kad razmislim, mali komentar mogu ovde da dam. Pošto sve radim u istom projektu, ovde mi je već konfigurisan ovaj Log4j, sa ovim mojim Log4j properties. Ovde bih veoma jednostavno mogao da ubacim onaj logger. Znači, već imam SLF4j konfigurisan, tako da bih mogao, umesto ovog system out print line, mogao bih da dodam logger, ovo natačam i da sada koristim, dakle, umesto ovoga, mogao bih, ali neću, da radim nešto ovako, info, i onda štampam poruku. SLF4J ima jako zgodnu opciju da možete da štampate ovo kao sa parametrima, znači mogu da stavim parametar kroz parametar jednako parametar x, y, x kroz y. Ovo čisto samo kao primer za ovaj log, znači četvorka, dvojka i onda odštampam log, vidite da ovo radi. Međutim, rekao sam da ovo ne želim ovako da radim, zato što se log ne koristi da biste, znači logger se ne koristi da biste prikazali nešto što vam je praktično izlaz iz programa. Meni je ovaj system out format bio izlaz iz programa, ja sam hteo da koristim vidi tu poruku. Log se koristi da biste ulogovali neke poruke koje su, koje prikazuju stanje vaše aplikacije. Znači, ja ću vratiti ovaj system out format, a logger ću od sada koristiti kada se desi nešto što nisam želeo da mi se desi. A kako mogu to da izvedem? Pa pazite. Znači, ja mogu da dobijem grešku u ovom delu koda. Može da se desi greška, ovaj input mismatch exception, a u ovom delu koda može da mi se desi onaj arithmetic exception, deljenje nulom. Tako da ja praktično mogu da uradim sledeće. E sad, naravno, da bih ovim promenljivim x i y mogao da pristupam kroz ceo kod, onda će one morati da, neće smeti da važe u nekim blokovima, već će morati da važe u celom ovom main metodu. Tako da ću morati malo da izmenim, ali ajmo da vidimo šta hoćemo da uradimo. Kao što rekoh, za x i y može da se desi da korisnik ne unese broj i da se onda desi onaj input mismatch exception. Ja ću zato za ovaj deo koda da kažem try,
Dakle, pokušaj, ovo ću da prebacim ovde. Naravno, sad kad sam prebacio u blok, pošto try ima svoj blok, znači komanda try catch izgleda ovako. Try, pa blok, pa onda catch, exception koji se hvata, pa ponovo blok. I uz ovo ima još jedan potencijalni element, a to je finally. Try, catch, try, finally ili try, catch, finally su vam mogućnosti, pokazat ću vam kako sve to može da ide, ali za sada ću samo da uradim ovaj try, catch. Kao što vidite, prva stvar koju ovde imam, kada sam pomerio ove x i y unutar bloka, onda mi nisu dostupni zbog deklaracije van bloka, tako da ću morati da ih prebacim gore. Ovako. I šta kaže ovaj deo koda? Pokušaj da učitaš ceo broj u x, pokušaj da učitaš ceo broj u y. Ako se desi input mismatch exception, koju ću da nazovem E, u tom slučaju uradi nešto drugo. E sada, ovaj naš input mismatch exception praktično mi se dešava kada unesem lošu vrednost ovde i taj input mismatch exception će biti prosleđen ovom mom catch bloku. U okviru ovog catch bloka ja mogu da vidim šta ovaj input mismatch exception radi i da kažem, ok, ne šta radi, nego šta se drži, da odštampam taj input mismatch exception ili da uradim bilo šta drugo, recimo mogu da u x i y upišem neke podrazumevane vrednosti, mogu svašta da uradim. Evo ovako možemo da stavimo nešto. Pošto imamo situaciju da recimo želimo da nastavimo kod, da ne želimo da prekinemo ovaj naš kod, ja mogu da u ovom trenutku kažem log.error, sada hoću da logujem nešto u ovaj moj, na ovaj moj izlaz, i mogu da kažem log error recimo bad input left for Jamie omogućava da ovako logujem greške. Ovo će praktično oštampati ovaj bad input i oštampaće takozvani stack trace. Pokazat ću vam o čemu se radi. I onda ću da postavim podrazumevane vrednosti. 0 i 1. Može. Naravno, sad pošto ovako radim, onda više x i y ne mogu da mi budu final promenljive, jer sam ih, ne mogu da mi budu konstante, moraju da budu promenljive, jer ih menjam u ovom catchu, ali će u ovoj situaciji moj program da pokuša ovaj x i y da unese, ako uspe, preskočit će ovaj catch blok, neće ništa da uradi posebno, znači ako sada unesem 4 i 2, kao što sam malo pre unosio, sve radi kako treba. Međutim, ako probam da unesem 4 tralala, desila se greška, primetite sad šta se desilo. Sad više nije crven ovaj kod, već je log prikazan, log onako kako smo već hteli da prikažemo, dakle bad input, a onda je prikazan ovaj naš exception, to je takozvani njegov stack trace. Stack trace je spisak svih metoda koji su doveli do exceptiona. To možemo da vidimo ako pođemo od poslednjeg. Dakle, poslednji metod je bio, znači, exceptions demo main u liniji 20. To je, linija 20 je ovo ovde. Zaista smo pokušali da u y ukucamo tralala. Exceptions demo je pozvao, znači u liniji 20 smo pozvali scanner next int. Scanner next int je, dakle, u klasi 22212, u liniji 2212, evo je ovde linija, pozvao
next int. Taj next int je, kao što vidite, radio nešto i onda je u liniji 2258 pozvao next. Pa je onda metod next u liniji 1954 pozvao throw for, znači desilo se da nije dobar input, a onda je taj throw for u liniji 939 bacio novi input mismatch exception. Pogledat ćemo posle ovaj throw kako radi. I onda je taj exception prošao kroz celu ovu hijerarhiju poziva da bi došao do ovog našeg catcha. Dakle, ovde smo rekli uhvati exception, obradili smo ga tako što smo ga logovali jednostavno i stavili podrazumevane vrednosti. Ovde bi bilo bolje da sam stavio, sad malo koristim engleski, malo pre sam srpski, ali ne veze, koristit ću engleski, čisto je standardnije. Ovako nešto. I, znači, kad probam ovo ponovo, ja ću dobiti grešku, vidite, bad input using default values. Ovaj stack trace mogu da iskoristim i ne moram, ali ono što mi je ovde dobro je da sam nastavio sa ovim svojim kodom i aplikacija nije nasilno prekinuta. Ovo može da bude rešenje, mada obično nije ovo rešenje. Obično u ovakvoj situaciji želite da preskočite ove defaultne vrednosti, tako da sam mogu da rešim i ovako. Mogu sam da kažem i recimo ne želim da oštampam ovaj stack trace, kažem return. U ovoj situaciji naravno sada ovde čeka da unesem brojke, ja ću da kažem greška, loš input, prekidam se izvršenjem i nisam došao do ovog dela gde je mogao da se desi ovaj drugi izuzetak. Prema tome, na ovaj način je obrađen ovaj input mismatch exception. S druge strane, ako unesem nulu kao drugi parametar, izvinjavam se, ovde pogrešio sam na klik, ako unesem nulu kao drugi parametar, ja ću ponovo dobiti izuzetak. Ovo ponovo nije dobra situacija, evo ga ovaj arithmetic exception. Tako da sam mogao ovde da kažem nešto tipa try, catch arithmetic exception e, i onda da kažem polisniku system out error, samo sa jednim r manje, jer može da se desi nekakav drugi izuzetak. Arithmetic exception nije samo division by zero. Nisam hteo F4, nego sam hteo da pritisnem F3. Dakle, to je arithmetic exception koji može da se desi, pa verovatno na puno mesta, ali to ne mogu da vidim gde sve može da se desi arithmetic exception, jer u stvari može da se desi u svakom kodu, ali znači ne mora da bude samo deljenje nulom, tako da umesto ovog division by zero, možda je pametnije da prikažem poruku koja mi objašnjava zašto se desi ovaj exception. Dakle, ako ja stavim samo e.print stack trace, recimo, ovo će mi oštampati onaj stack trace koji smo malo pre videli, ali moći ćemo da vidimo i koja je poruka. Možda i nećemo moći da vidimo koja je poruka, nego ćemo moći da vidimo gde se desio izuzetak. Dakle, ako pokrenem sad ovo i kažem 4 i 0, evo ga, ovo je system out print line error i onda ide arithmetic exception koji ima ovo deljenje nulom i kaže gde se desio. Ako me interesuje samo ova informacija, ovaj slash by zero,
onda u principu mogu da umesto ovog stack trace-a kažem nešto tipa get message. Znači, e-get message će mi dati poruku koja je vezana za taj izuzetak. Ako sad pokrenem ovaj moj program, četvorka i nula, evo ga, error, deljenje nulom. Na ovaj način ću, koji god arithmetic exception da se desi, da prikažem poruku koja je odgovarajuća. Recimo, ovde sam mogao da stavim log, error, bad input, da dodam parametar i da onda prosledim get message. Ovo će mi praktično prikazati poruku ovog mog izuzetka input mismatch exceptiona i moći ću da vidim šta se desilo, a neću vidjeti ceo onaj stack trace koji sam malo pre video i koji mi se nije baš previše sviđao. Dakle, ako stavim 4 AB, šta se sad desilo? Bad input null. Šta ovo znači? Pa ovo znači da ovaj input mismatch exception koji je generisao ovaj scanner nextint ne sadrži poruku. To jeste problem ponekad, da izuzetci koje dobijete mogu da imaju poruku, ali je i nema. I onda vrlo ružno izgleda kad ovako nešto odštampate, zato što izuzetak nema poruku. I onda u takvim situacijama je bolje da izbegnete pisanje te poruke tako što ćete da proverite da li poruka postoji, znači da li je get message različit od null ili nije, pa ako je različit od null, onda je ispišete. U suprotnom, stavite recimo stack trace ili tako nešto što će vam bolje opisati vašu grešku. I na taj način pokažete u logu ili gde već želite, pokažete do koje greške je došlo. Ovo ovako bi trebalo da bude ok. Znači, kažem 4, a da, kao što vidite, ovaj input mismatch exception zaista nema poruku i zato nije ni štampana, ali kao što možete da vidite, mi smo jednostavno ovde uhvatili taj exception, obradili ga, ovo se zove obrada izuzetka, i onda nastavili sa našim kodom. Doduše, ovde smo prekinuli ovaj kod, ali to nam je bila neka logika. I samo još jednom da vam ovde skrenem pažnju, dakle, ovde sam logovao grešku, nisam hteo ništa da pokazujem korisniku, znači u principu mogao bih da konfigurišem dva logera, jedan da upisuje u file, drugi da upisuje da štampa na konzolu, pa da na konzoli štampam samo poruke, a da u file štampam i ove stack trace elemente, da bih znao gde su mi se desile greške. Ali to ćete već da vidite kad nastavimo dalje. E sad, ono što sam hteo da vam pomenem ovde, ne znam da li sam vam malo pre razjasnio dovoljno, ali pomenuću još jedan put. Videli ste da se ova naša greška, ovaj bad input, desio u ovom nextint metodu, ali je to bilo prilično duboko. Dakle, bilo je u nextint metodu, pa je onda bila ova linija 2212, pa linija 2258, pa linija 1594. Vidite da to sve se ulazi u neki novi metod. I praktično će taj exception da se desi tek u ovom scanner throw for, u stvari neće se desi u njemu, nego će da bude generisan u tom metodu, a onda će kroz celu ovu hijerarhiju poziva da se pošalje. To otprilike izgleda ovako. Dakle, metod gde se greška desila, vidite, znači pozvan metod, pozvan metod, pozvan metod, ova dva metoda nemaju takozvani exception handler, u našem slučaju je exception handler upravo ovaj try catch. Znači, ovi metodi nemaju exception handler. Greška se desila u ovom metodu, on je bacio izuzetak, onda se vraća exception unazad kroz hijerarhiju poziva, traži se prvi exception handler, znači ako bi
ovde bio exception handler, onda se exception ne bi prosleđivao nadalje. Ako dođe do main i u mainu nema exception, nema exception handlera, onda se taj exception baca virtualnoj mašini, virtualna mašina prekida main i prikazuje stack trace. Znači, što se tiče izuzetaka, postoji nekoliko vrsta izuzetaka i mi ćemo sada da se pozabavimo njima. Mi smo do sada vidjeli dva izuzetka, to je bio ovaj arithmetic exception i input mismatch exception, koji su bili praktično istog tipa. Ono što treba da imate u vidu je da svi izuzeci nasleđuju klasu throwable. Dakle, throwable je klasa koja vam omogućava da radite sa greškama. Postoje dva glavna naslednike klase throwable, to su klasa exception i klasa error. Klasa error predstavlja takozvane sistemske greške. To su greške koje se dešavaju u virtualnoj mašini. Na te greške vi nemate uticaj, odnosno u smislu vaša aplikacija nema uticaj. Ako vaša aplikacija radi u nekom okruženju i u tom okruženju se desi greška, onda vaša aplikacija verovatno ne treba da obrađuje tu grešku. Pazite, ako se desi recimo ovaj virtual machine error, dakle to je greška koja, zbog koje virtualna mašina pukne, do vaše aplikacije verovatno neće ni da dođe taj deo, ta greška, znači to bi trebalo da obradi virtualna mašina. Prema tome, u Java programiranju ove sistemske greške mogu da se hvataju, znači vi možete da radite sa njima, ali se u principu ne obraćaju. Znači ako dođe do sistemske greške, računa se da je greška mnogo ozbiljnija nego što to vaša aplikacija može da obradi i onda se takve greške u aplikacijama generalno ne obrađuju, osim ako ne pravite nešto ekstra specifično, gde zaista znate da možete da prouzrokujete neku sistemsku grešku i da onda želite da obradite sistemsku grešku, osim u takvim situacijama ove greške ne očekujete i ne obrađujete. S druge strane, klasa exception je klasa koja vam praktično obuhvata sve greške, odnosno sve izuzetke koje bi trebalo da obrađujete. Klasa exception ima interesantnu podklasu, to je ova klasa runtime exception, zato što je ona vrlo specifična. I u principu se greške generalno dele, znači exceptioni se dele na dve kategorije. To su takozvani checked exception i unchecked exception. Znači, checked izuzeci su izuzeci koje morate da obradite, unchecked izuzeci su oni koje i ne morate da obrađujete. Svi unchecked izuzeci nasleđuju runtime exception i doduše onu error klasu koju smo rekli da ne obrađujemo, ali runtime izuzeci su takozvani unchecked izuzeci. Kada imate unchecked izuzetak, onda prevodilac, kao što vidite ovde, ne zahteva da ih obradite. Vi ste mogli da primetite u ovom našem kodu da naš kod nije pokazivao nikakvu grešku i kada ne obrađujemo ove izuzetke koji mogu da se desi. Dakle, ovaj input mismatch exception je mogao da se desi, ali nama IntelliJ nije rekao, ej, u ovom delu koda može da ti se desi greška. Dakle, ovo je bio sintaksno potpuno ispravan deo koda. Naravno, vratit ću ove naše izuzetke. Dakle, runtime izuzeci ne moraju da se obrađuju u kodu, oni mogu da se dese, ali iako se dese, znači prekinuće vaš kod, ali prevodilac ne zahteva eksplicitno da ih razrešite. S druge strane, ostali naslednici klase exception, takozvani checked izuzeci,
ne mogu tako da se, tek tako da se obrađuju. Znači, za njih će compiler, znači praktično vaše okruženje, ali compiler će eksplicitno da traži da ih na neki način hendlujete. Recimo, ovaj skener je bio ok, ali da želim sada da podatke upišem recimo u neki fajl. Da bih upisao podatke u fajl, mogu da koristim razne klase, to ćemo već na sledećem ili onom tamo času da pokažemo. Recimo, mogu da koristim takozvani file output stream. File output stream. Kažem new file output stream. Od ime fajla može da bude recimo test.dat. Napravim ovako nešto. I šta se sada dešava? Pa dešava se to da mi okruženje kaže da kod nije dobar. Zašto kod nije dobar? Pa samo sam napravio instancu ovog file output streama. Ako pogledam malo, vidjet ću da se u ovom file output stream konstruktoru može da desi exception, on se zove java.io file not found exception. Dakle, on može da se desi, a ja ga nisam obradio. Zato što je to takozvani checked exception. Za razliku od input mismatch exceptiona i arithmetic exceptiona, ako pogledate njihovu implementaciju, vidjet ćete, znači input mismatch exception nasleđuje no such element exception, a no such element exception nasleđuje runtime exception. I slično ovaj arithmetic exception nasleđuje runtime exception. Dakle, za razliku od ta dva exceptiona, ovaj koji mi se ovde pominje, file not found exception, ne nasleđuje runtime exception, već nasleđuje klasu exception. Ajmo da vidimo kako to izgleda. Evo ga, throws file not found exception, vratit ću se na ovaj throws malo kasnije, samo me interesuje da vidimo ovaj file not found exception. Dakle, file not found exception nasleđuje IO exception, a IO exception nasleđuje direktno klasu exception. Što znači da mi prevodilac, compiler, neće dozvoliti ovakav kod. Ja moram ovde ili da kažem try, pa da uhvatim file not found baš. File not found exception. I da nešto uradim sa njim. Dakle, ili to, ili da kažem da ceo ovaj moj metod može da baci izuzetak. To ćemo da vidimo kasnije. Dakle, kad imamo ove checked izuzetke, onda moramo da vodimo računa o tome da moramo negde u svom kodu da ih nekako obradimo. Kako ćemo da ih obradimo, to je pitanje, što ono, to na nama ostaje, ali moramo, samo da vratim, znači, runtime exceptione i errore ne moramo da obrađujemo, ako se dese, naš program je prestao sa radom, ali prevodilac od nas neće tražiti da ih obrađujemo. Checked izuzetke, dakle sve ono što nije runtime izuzetak, a jeste izuzetak, moramo da obrađujemo i njih eksplicitno obrađujemo u onom catch bloku. Dobro. Koliko nam je to sati, samo da vidim. Dobro. Ovaj try-catch blok koji smo videli ovde ima još neke varijante. Možete da napišete try, catch, uhvatiti izuzetak, ali možete, znači ovde mogu jednostavno da stavim log error e. Ne log error e, treba mi neka poruka. Ovako. Ako ne uspe. U stvari nije file not found, jeste taj izuzetak, ali ovo je kad se pravi
ovaj output stream, onda je to praktično ne može da napravi file. File, ovo je bolja poruka, ali pored ovoga, dakle, pored ovog try, catch bloka, možete da dodate još jednu ključnu reč, a to je final. Try, catch, finally vam omogućava da isprobate neki niz komandi. Ako se u tom nizu komandi desi greška, izuzetak će biti prosleđen ovom catch bloku. Catch blok obradi izuzetak, šta već u njemu može da uradi. I kada catch blok završi sa radom, ili kada try blok završi sa radom, poziva se blok final. Znači, try, catch, rade nešto, catch može da se izvrši, a ne mora, try će se izvršavati dok se ne desi greška, to isto trebalo, to isto mogu da pokažem, ajde, na sledeći čas ću da pokažem, znači try blok se izvršava dok se u njemu ne desi greška, a finally blok je blok koji se izvršava kada se ova dva bloka završe. I što je još bitnije, on se uvek izvršava. Znači, i ako prekinete vaš metod unutar try ili catch bloka, finally će uvek biti izvršen. Pokazat ću vam primer na sledećem času, ali je ovo konstrukcija koju uvek možete da koristite. Takođe, može da se koristi i konstrukcija try finally, znači da izbegnete catch blok. To vam je za situaciju kada u try bloku može da se desi neka greška, vi ne želite da tu grešku obradite, već hoćete da pustite da obradi neki od metoda koji su pozvali vaš metod, ali želite da se obavezno odradi finally blok koda. Dakle, try može, može i umesto ovoga finally, pa ovde kažete system out executing ovako nešto, znači try finally može da prođe bez catch bloka. Naravno, pošto nemam catch blok, onda se ovaj deo koda ovde buni i kaže ovo ne može ovako. Možda je pametnije bilo da biste bolje videli da umesto ovog ovde uradim ovde try finally. Znači try, pa se ovde desi izuzetak, to ću da zakomentarišem. Ops, ne tako nego ovako. I u finally bloku stavim, obrisao sam ga malo, dobro, nema veze. Ovako nešto. Dakle, ovde sam rekao, pokušaj da odštampaš ovaj količnik, bilo da se desi greška ili da se ne desi greška, uvek na kraju odštampaj ovaj finally blok. Da, ovo me sad, ovaj file output stream me ne interesuje, nije ni bitno, interesuje me da vidite kako ovo radi. Dakle, ako sada pokrenem moju aplikaciju, 4.0, vidite šta se desilo. Pokušao je da odštampa ovo, nije uspeo jer se desio arithmetic exception. Ja taj arithmetic exception nisam nigde uhvatio, međutim, pre nego što je završio ovaj main metod i izbacio ovaj stack trace, on je prvo odradio finally block, pa onda bacio exception iz virtualne mašine. Da sam uhvatio ovaj izuzetak, onda bi ovaj finally blok bio posle ove moje greške. Dakle, ako sada probam 4.0, dobit ću error, deljenje nulom i onda izvršenje ovog finally bloka. Kao što rekoh, ako se desi izuzetak, onda ostale komande iz
ovog try bloka neće biti izvršene. Dakle, ako probam još jednu komandu posle ovog deljenja i probam recimo 4 i 2, 4 podeljeno sa 2 je 2, computation finished, executing finally block, to je ok. Međutim, ako probam 4 i 0, desila se greška u ovoj komandi, zbog toga ova druga komanda uopšte nije izvršena, znači nije ni došla do, znači nije ni došla kod, do nje, uhvaćen je izuzetak, a finally block je u svakom slučaju izvršen. Znači čak i ako u ovom catch bloku, kažem return, da potpuno prekinem program, i u tom slučaju će finally biti izvršen. Evo da vidite još jednom. Dakle, kao što vidite, znači, sada se desila greška, oštampana je ova poruka, došlo se do ovog return, do ove return naredbe, tu bi trebalo da se završi program, međutim, prvo je izvršen finally block, pa je onda završen program. Dakle, finally block se uvek izvršava. I to vam je način za obradu izuzetaka, dakle, try, catch, try, finally ili try, catch, finally. Duše, try, finally ne obrađuje izuzetke, već vam omogućava da eventualno počistite nešto što ste odradili u ovom try bloku, bez obzira na to da li se desio ili se nije desio izuzetak. Pokazat ću vam to na sledećem času. Ajmo sad da napravimo jednu pauzu i da se odmorimo malo, pa onda nastavljamo na sledećem času sa ovim izuzetcima. Je li jasno ovo što sam pričao do sada? Jasno. Super. Ništa, ajde onda u 3.20 nastavljamo.
Evo me ponovo. Dobro. Znači, ispričali smo malo o ovom try catch final, a ovdje sam dao neki primjer u ovoj mojoj prezentaciji, čisto možemo da prođemo kroz njega, mada je relativno prost, ali je dobar zato što hoću da vam pokažem kako možete da, u stvari ćemo ovaj primjer i da pokažemo i kako radi, zato što hoću da vam pokažem kako možete da iz nekih metoda bacite izuzetak, a da hvatate u spoljnim metodima. Ja sam malo pre sam pokazao onaj file output stream objekat, naravno nismo ništa o njemu pričali, pričat ćemo malo kasnije, a ovdje sam u primjeru iskoristio print writer. Vrlo slična stvar kao i kao taj file output stream, samo što je malo zgodniji za rad sa nekim podacima, tako da pogledajte ovdje ovaj primjer i onda ću da vam pokažem kako možemo neke stvari da radimo. Vidite da ovdje imamo metod writeList koji napravi taj printwriter, šta god već imamo, upiše elemente liste, tu listu smo negde napravili, evo ovdje gore. Napravio sam listu brojeva, to uopšte nije bitno. Dakle, upiše u file, koristeći writer print line, upiše te brojeve i onda pozove ovaj writer close. To radi metod write list. A onda u ovom main metodu samo pozovem taj metod write list. Ajmo da isprobamo kako ovo funkcioniše, pošto ima par interesantnih stvari na koje treba obratiti pažnju tu. Dakle, ovaj naš list of numbers imaće jedan int size koji će biti recimo 100, nije ni bitno, stavit ću da bude private, a ne public, i imaću listu, a neću u stvari da neću, sad listu ću generisati u samom ovom metodu, ne treba mi. Dakle, public void write list bez ikakvih parametara print writer. O output streamama i writerima napominjem još jednom, bit će posebna priča. Znači, zvaće se writer i to će biti new print writer, čiji će parametar biti ime datoteke, numbers txt. I imat ću još jedan ovako. Private static final random. Će biti new random. I onda ću u jednoj petlji da u tu našu listu, znači writer print line, da upišem recimo ovako nešto, pa upisat ću ove random brojeve, znači print line i plus dve tačke plus random next int od 1000. Evo, ovo će da mi da, htio sam malo da formatiram lepše, ali nije bitno. Ovo će da mi upiše po jedan red za svaki broj i imaću i indeks tog broja. Nema mnogo veze ovo šta ćemo da uradimo sve. I još jedna bitna stvar koju moram da uradim je writer.close. Inače, ovaj writer.close je metod koji mi omogućava da zatvorim taj moj writer i da zaista i upišem podatke na disk. Vidjet ćete kako on funkcioniše i kako generalno funkcionišu svi ti
writeri, rideri i streamovi, ali ono što mi ovde poenta je da imam ovaj print writer koji može da baci exception. Uključio sam streamanje, yes. Dakle, može da baci exception. Ja ću u ovom glavnom metodu, u main metodu, samo da vidim da li sam mogao sam ovo da isto proglasim za statički metod, da ne bih morao da pravim instancu. U glavnom metodu ću da kažem samo write list, dakle pozovem ovaj metod. Šta se sada ovde dešava? Ovaj print writer, kao što rekoh, može da baci exception. I ja bih mogao da izaberem da taj exception smestim u try catch. Vidite, ovde mi je IntelliJ odmah izmenio kod, s time što ću ja ovde da kažem da ako se desi file not found exception, ja hoću da vratim ovaj rezultat, da izađem iz metoda, a ne želim ništa da štampam, nikakav izuzetak. Recimo tako, želim da obradim taj moj potencijalni izuzetak. I zašto će ovo ovako da bude ok? Pa zato što ću ja da probam da napravim file koji se zove numbers.txt. Taj file jedino ako je zaključan od operativnog sistema, tipa ako ga neko drugi koristi ili ako su mu atributi podešeni tako da ja nemam prava da ga otvorim, onda će da baci neki exception. Ali je poenta u tome da ovaj numbers.txt ja očekujem da će mi biti dostupan i mogu ovako da rešim ovaj problem. Znači, mogu jednostavno da stavim ovde grešku, could not open file numbers.txt i da prekinem. I ovo će u principu da funkcioniše. Znači, pokušat ću da napravim taj writer, ako ne uspe, kažem could not open file numbers.txt, return, ovaj write list neće da upiše file. Naravno, ovo će da proradi sada, zato što, evo ga, završio je, i evo ga, numbers.txt, kao što vidite, upisao je 100 brojeva, 100 sam stavio, je li tako? Jeste, size je 100, upisao je 100 brojeva i sve funkcioniše. Ako bih pokušao da ovde napravim neki file koji ne može da se napravi, recimo da napravim file y2.\numbers.txt, ako pokušam ovakav file da napravim i pokrenem ovaj moj kod, dobit će se greška could not open file numbers.txt. Jednostavno, on je primetio ovde da ime fajla nije dobro, mogao sam da upišem verovatno još neki specijalni znak i bez ovog ipsilona, ali jasno vam je. Čekajte da probam baš da dobijem nešto što ne može da se napravi, koji je zabranjeni simbol, recimo. Da provamo ovako nešto, ovo bi trebalo da su zabranjeni simboli, mislim da neće moći da napravi ovaj fail. Aha, da, on mi pokazuje numbers.txt zato što je ovo mi nije promenljivo. Ajmo ovako da ovo izvučemo u promenljivu file name koju stavim gore, a onda cannot open file file name. Ovako. Ako ovo probam da uradim, znači nije samo numbers.txt, nego jednostavno ne može da otvori ovaj file i prikaže mi ovakvu grešku. Međutim, da sam hteo nešto ovako, da umesto ovog određivanja imena fajla unutar metoda, da sam hteo da prosledim ime fajla kao parametar,
ovako, onda ovaj moj metod, dakle, postaje metod koji se koristi iz nekog, znači neke druge biblioteke eventualno čak, ili iz nekog drugog metoda, i dobija parametar. Pitanje je da li taj ko želi da iskoristi ovaj moj metod, želi da bilo šta odštampa na system out print line ako se desi neka greška. Možda želi da pita korisnika za ime fajla, pa kad mu korisnik da ime fajla, on proba da upiše podatke u taj fajl, vidi da ne može i onda da pita korisnika i daj mi drugo ime fajla. Ako radim ovako kako radim ovde, ja ću samo na system out odštampati da ne mogu da otvorim fajl i onom ko koristi ovaj moj metod neću dati nikakvu informaciju o tome da se desila greška. E upravo zato se u takvim situacijama koristi bacanje exceptiona iz metoda, to jest prosleđivanje exceptiona iz metoda, a ne obrađivanje u svakom metodu. Znači ja mogu da kažem ovako, ja ne želim da ovaj moj write list bilo kako obrađuje grešku koja se desi. A ako se desi greška, treba da obavesti onoga ko koristi ovaj metod da se greška desila, ali ne da je obrađuje tako što će da oštampa nešto i onda nikom ništa. Već da pusti onome ko koristi ovaj metod da on odluči kako će da obradi grešku. Zbog toga, umesto ovakvog pristupa, obično možemo da ovakve stvari uradimo na sledeći način. Znači, ovo me ne interesuje, ovo je sve dobar kod, ali ovde kažem, aha, ovde može da se desi exception, e pa ja taj exception neću da obrađujem ovde, nego ću da kažem da ovaj moj write list može da baci exception. To mi IntelliJ nudi ovde, add exception to method signature. Dakle, to mogu da radim tako što dam još reč throws i onda stavim exception koji može da se desi. Naravno, okruženje će vam uvek ponuditi, znači ja ovde kažem, može da se baci file not found exception i to naravno okruženje mi je ponudilo automatski da mi doda tu throws naredbu, ali ovo znači da ovaj moj metod može da odradi šta će već da odradi, ali ako se desi greška, onda će da baci file not found exception. I vidite sad ovde šta se dešava. Sad ovaj write list je postao crven zato što on ne obrađuje izuzetak koji može da se desi. Međutim, ovde ja mogu sada da obradim izuzetak. Mogao sam, znači ovo je bilo, pitam korisnika kako hoćeš da se zove fajl, on unese ime fajla, ja pokušam da upišem listu, ako se desi izuzetak, uhvatim to i kažem korisniku, e, aj unesi drugo ime fajla. Ili neka druga već obrada, ja ću ovde jednostavno da obradim, dakle samo ću da kažem surround try catch i ja volim da ovaj budu final kako god mogu i ovde ću da samo oštampam poruku error writing numbers i pošto je file not found exception mislim da ima uvek grešku, stavit ću nešto ovako, error 2. plus e. get message. Dakle, bitna stvar, ne obrađujem grešku u ovom metodu, već kažem da ovaj metod može da baci file not found exception. S druge strane, u ovom metodu tačno znam šta hoću i kad mi je loše ime fajla, odnosno kad ne uspe upis, ja prijavim da upis nije uspeo. I poštampam ovo, dobijem error writing numbers, greška je numbers txt, system cannot find the path specified. Dakle, ovo nije dobra putanja. Ako stavim samo numbers txt, evo ovde ih obrišem, pokrenem ovaj moj kod, ja ću zaista dobiti taj broj i sve će biti u redu.
Dakle, ova throws, ključna reč, vam omogućava da naglasite da vaš metod može da baci neki exception. I onda u drugim metodima morate da, znači, sad, šta je bilo ovde rešenje? Ovde je bilo rešenje ili da i main baca file not found exception, dakle da sam hteo ovako nešto, samo write list, mogao sam da kažem da i main baca file not found exception i onda uopšte ne bih obrađivao izuzetak, jer će ovaj main da baci izuzetak u virtualnu mašinu, ili je ispravan pristup ovde da se izuzetak obradi. To je ovaj primer koji sam ovde dao, ali sada ćemo još neke stvari da pogledamo vezane za ovaj primer. Ovde je čisto ova priča koju sam pričao, osim ovog finali dela koji hoću da ispričam, ali evo je throws naredba. Dakle, kada ne želimo da obradimo izuzetak u metodu, stavimo da metod baca izuzetak i onda je onaj ko koristi taj metod dužan da obradi taj izuzetak. E sad, ovde imamo još jednu jako bitnu stvar koju sam napomenuo. Nama se ovde greška nije dešavala i neće nam se ni dešavati, vezana za ovaj writer close, zato što može da se desi da program pukne samo u ovoj liniji. Dakle, ako pokušamo da napravimo fajl koji ne može da se napravi, naš program pukne i mi ne dođemo do ovoga da smo nešto štampali u taj fajl. Međutim, ako se u ovom delu koda iz bilo kog razloga desi neki izuzetak, recimo dođete do 50. broja, već ste upisali 49 brojeva i dođete do 50. broja, i onda se desi neki izuzetak, onda ćete praktično iz ovog koda da izađete iz ove for petlje u trenutku kad se desio izuzetak. U tom slučaju će ovaj writer objekat prestati da bude dostupan iz koda, jer pazite, on je dostupan samo u ovom metodu, ali za njega neće biti pozvan ovaj close metod. A close metod je jako bitan za te writere, streamove, zato što on praktično sve resurse koje je taj objekat zauzimao očisti. Znači, on će da pravi neke zauzimaće neke lokalne promenljive, neku memoriju će da zauzima i može da se desi i da ne upiše sve vrednosti čim kažem ovaj print line, već čuva negde u nekom bufferu pa ih kasnije upiše, vidjet ćete to kako ide, ali u svakom slučaju može da se desi da se ovaj close ne pozove. Sad ćemo da vidimo kako to može da se desi, a to je nešto što ne želimo. Znači, mi ne želimo da ovaj close ne bude pozvan. Znači, close mora da bude pozvan za slučaj da je ovaj writer napravljen. U toj situaciji ima smisla da se ovaj writer close prebaci u finally metod, u finally blok, ali nam onda naravno treba i jedan try blok. I u takvoj situaciji mi možemo da, kao što smo i ranije uradili, dakle da napravimo ovaj print writer, da kažemo try writer je new print writer, onda ove podatke odštampamo i u finali bloku uradimo ovako nešto. Writer.close, naravno, ovde mi sada i okruženje primećuje nešto što mi nije dobro urađeno, to je da ovaj print writer može da se desi, pošto ima koda od deklaracije do mesta gde se rezerviše
memorija za taj print writer, može se desiti da bude null. Tako da mi okruženje kaže da može se desiti da nije inicijalizovan, pa ću ja da stavim ako je writer različit od null, onda da, ovde je ali ovaj će sigurno biti inicijalizovan, mogu ovako da stavim. Writer je null i onda ja ovde inicijalizujem, odradim šta odradim i kad se završi ceo ovaj kod, ako sam ga inicijalizovao, dakle ako sam ovde napravio dobro objekat, onda pozovem close. Ovo je onaj oblik try finally bloka koji će uvek da izvrši ovaj finally deo. A ako se desi izuzetak negde u ovom try bloku, bilo gde, onda će da prekine sa izvršenjem ovog koda, bacit će izuzetak, ali će i tako da pozove ovaj writer close. Znači, taj writer close mora da se pozove. Kad god radite sa nekim streamovima i kad imate takvu neku situaciju da neke resurse zauzimate. Upravo zbog toga postoji još jedna varijanta ove try naredbe koju ćemo sada da vidimo. Ali ovde mi je bitno da, pazite, sada nemam catch, dakle imam try, imam finally, ako se desi izuzetak, taj izuzetak će biti prosleđen u klasu main, klasa, znači ovaj write list će baciti izuzetak, u main ću da ga uhvatim, ali će u svakom slučaju ovaj writing close da bude pozvan. Ono što nismo ovde videli, nismo videli da će zaista, ako negde u ovom nekom delu se desi izuzetak, da bude pozvan taj writer close, ali on će uvek biti pozvan, nego nismo videli da će, ako se desi izuzetak, da bude pozvan, ali zbog toga bismo morali nekako da napravimo da se ovde zaista desi izuzetak. E sad, malo je teško tek tako napraviti da se ovde desi izuzetak, jer ovo je suviše prost deo koda, ali možemo da se potrudimo. A kako ćemo da se potrudimo? Pa tako što ćemo da kažemo, ovde generišemo ove slučajne brojeve, pa ajmo da kažemo da ako se generiše neki broj koji je recimo zabranjen, da se u tom slučaju baci izuzetak koji kaže, e, ovaj broj je zabranjen, ne sme da se pojavi. Dakle, ovde ću da ovo prebacim u promenljivu i da kažem da je ovo neki random value. Hoću da štampam ovaj random value, ali kažem ako je, pošto je ovo 1000, recimo, ajmo da kažemo ako je broj između 600 i 800, onda hoćemo da kažemo desila se neka greška. A kakva greška? Pa hoćemo da kažemo, evo, ovo je zabranjena vrednost za broj. Dakle, sad hoćemo da našem kodu na neki način naglasimo da se desila greška. Kako ćemo to da izvedemo? Pa tako što ćemo da napravimo svoj exception. Kao što postoje ovi file not found exception, onda onaj arithmetic exception koje smo već imali izuzetke, tako smo mi apsolutno slobodni da napravimo svoje izuzetke. I kada napravimo svoj izuzetak, njega ćemo moći da bacimo iz koda gde god to želimo, korišćenjem naredbe throw. A da bismo napravili izuzetak, dovoljno je da nasledimo klasu exception. Dakle, ovde ću da napravim izuzetak koji se zove forbidden value exception. Obično je dobra praksa da stavljate exception na kraj imena izuzetka da bi se znalo da je u pitanju izuzetak. I sve što treba da uradite je da kažete da on nasleđuje klasu exception. Naravno,
da biste napravili dobar izuzetak, zgodno je da imate i neku poruku i ne znam šta već. Znači, mogli biste da napravite poruku koja kaže, ej, desio se taj i taj izuzetak. To radite tako što najlakše, tako što, znači možete da postavljate svoje neke polja u ovu klasu, ali najlakše je da preklopite neki od konstruktora. Znači, exception ima 5 različitih konstruktora, to je konstruktor bez parametara, konstruktor sa parametrom string, konstruktor sa parametrom string i objektom tipa throwable koji se zove cos, koji je vrlo interesantan, posto ću vam pokazati tu hijerarhiju izuzecima, ali evo recimo ja ću da pregazim samo ovaj forbidden value exception sa porukom koju želim da generišem. Na ovaj način sam napravio svoj izuzetak. Pazite, on nasleđuje klasu exception. Isto tako sam mogao i da stavim da nasleđuje klasu runtime exception. Razlika bi u tim izuzetcima bila u tome da runtime exception ne moram eksplicitno da obrađujem u kodu, a forbidden value exception ću morati da obrađujem u kodu. Za sada će... ne forbidden value exception, nego exception, moram da obrađujem u kodu. E, da bi ovo radilo, ja ću sada da bacim izuzetak, znači pazite ovde sada kažem eksplicitno throw new forbidden value exception i stavit ću poruku. Mogu da stavim recimo value plus random value plus is a forbidden value. Ovako nešto. Dakle, ako se desi da dobijem vrednost između 600 i 800, to bi trebalo da se desi dakle, u jednoj petini slučajeva, znači trebalo bi da dobijemo taj izuzetak kad pokrenemo aplikaciju, onda ćemo da bacimo exception. S obzirom na to da je moj forbidden value exception nasledio klasu exception, to znači da moram eksplicitno da ga obradim. I zato mi ovde prijavljuje grešku. Da sam umesto exceptiona ovde stavio runtime exception, ovaj moj write list, compiler mi ne bi tražio da ga obradim, ali bi u svakom slučaju ovde prekinuo izvršenje i bacio bi taj izuzetak. Čisto da vidite, evo ja ću ovde dodam ovaj slf4j, ovde ću da kažem log, recimo debug, to je zgodno. Ja sam postavio debug da trace mi bilo. Dakle, log debug closing writer. Sa jednim da se piše. Dakle, pokrenem sad ovo, očekujem da će da se desi da mi upadne vrednost između 600 i 800, pošto 100 brojeva imam. Pokrenem i evo ga, šta se desilo? Dakle, desio se exception, value 693 is a forbidden value, naravno writer je zatvoren, a exception nije obrađen. Znači, kada sam izgenerisao vrednost koja je između 600 i 800, ja sam bacio exception, moj numbers.txt izgleda ovako. S obzirom na to da sam pozvao onaj writer close, sve što je do tada upisao, on je zaista i zapamtio ovde. Da sam upisivao malo veću količinu podataka ili malo manju količinu podataka, zavisi kako je writer implementiran, moglo je da se desi da ne bude upisano sve ako ne pozovete writer close. E sada, ja nisam želeo da ovaj forbidden value exception bude runtime exception, želeo sam da bude exception. U toj situaciji, ovde mi se dešava da ovaj throw new forbidden value exception ne radi kako treba. Šta ću ovde da uradim? Pa jednostavno ću za ovaj moj write list da dodam da baca i forbidden value exception. Sada moj write list baca
dve vrste izuzetka, file not found exception i forbidden value exception. Dakle, imam dve vrste izuzetka ovde. U samom metodu imam try finally konstrukciju, a kad se desi izuzetak, ovaj file not found exception hvatam ovde, međutim, ovaj write list sada može da baci još jedan exception, to je ovaj forbidden value exception. Šta ću sada s njim? Pa imam nekoliko varijanti. U stvari imam dve varijante. Prva varijanta je da jednostavno imam dve, odnosno tri varijante, ali ovu prvu treba da izbjegavate. Znači mogu, kao što rekoh, mogu da dodam gore u main throws forbidden value exception. Ovim nisam ništa dobio, jer sam praktično samo prosledio izuzetak i moj program će prekinuti sa radom, ništa neću dobiti ovime. Tako da obično ne želim da mi main baca neke izuzetke. Ono što želim je da taj izuzetak uhvati. E sad ovde imam dve mogućnosti. Mogu da pravim poseban catch, final forbidden value exception e, i da u okviru njega kažem system out print line generated for value i još da dodam e.getMessage, ovako nešto, pokrenem ovo moje. Evo ga, desilo se generated a forbidden value, value 706 is a forbidden value. Dobro, ovaj close writer je odrađen u svakom slučaju, ali vidite da je praktično se desilo da je ovaj moj izuzetak lepo obrađen. Rekao sam da je ovo jedna od dve mogućnosti. Zašto? Pa zato što može da se desi da jednostavno želite da dva različite izuzetka obradite na isti način. Dakle, ovaj forbidden value exception i file not found exception, ja sam mogao da kažem, pa dobro, neću ja ovo ovako, nego hoću oba izuzetka da obradim na isti način. Forbidden value exception, da jednostavno kažem samo error, i ovde da kažem error dve tačke plus e get message. Ovo nije baš lep način obrade izuzetaka, ali može se desiti da i jedan i drugi hoću da obradim na isti način. Znači isto to, samo da stavim find not found exception. E, kad ovako nešto imam, dakle na isti način obrađujem dva izuzetka, ovo postaje malo bez veze jer ponavljam kod. Ovde ne mora da bude samo jedna linija, mogu da bude malo više linija. Tako da mi se čak i IntelliJ buni i kaže ova dva izuzetka obrađuješ na isti način. Imam mogućnost da skupim sve te izuzetke koje obrađujem na taj isti način, da ih skupim u jedan catch blok tako što, što ih navedem odvojene uspravnom crtom. Evo to će, IntelliJ mi je to ponudio da doda. Dakle, praktično ovo znači uhvati forbidden value exception ili file not found exception, koji god da se desi, nazovi ga e, i onda ga obradi tako što staviš error e get message. Pokrenem ovo, ja ću dobiti zaista error value 799 za forbidden value. Ako stavim pogrešno ime fajla, error number txt system cannot find the path specified. Dakle, kao što vidite, više izuzetaka obrađujem praktično jednim istim kodom. Ovdje imam još jednu bitnu stvar, a to je, može da se desi da, recimo, želim da pored ovih forbidden value exception i final not found exception, obradim i bilo koji izuzetak. Exception e, pa ovde da kažem nešto tipa
desila se neka skroz druga greška, general error sam napisao, ništa specijalno, i praktično sam na ovaj način rekao, ako se desi forbidden value exception ili file not found exception, radi ovo. Ako se uđe u neki catch blok, onda se ne ulazi u naredne catch blokove, znači do ovog neće doći ako se desi neki od ova dva izuzetka. Međutim, ako se desi neki treći izuzetak, u tom slučaju ću da dođem do ovog catch final exception i tu da obradim taj generalni izuzetak koji se dešava. Ono što je jako bitno je da znate kako se, kojim redom se izvršavaju ovi catch blokovi, u stvari upoređuju izuzetci ovim catch blokovima. Ako, znači, upoređuju se redom. I ako je izuzetak tipa forbidden value exception, ovaj deo će biti izvršen, ovaj neće. Ako bih slučajno pokušao da prvo stavim ovaj exception E, znači final exception E, koji je super klasa za oba ova izuzetka, znači oba ova izuzetka nasleđuju klasu exception, dobio bih grešku. Zašto? Pa zato što se onda ovaj deo koda nikad ne bi izvršio, takozvani unreachable kod, ne može da se dođe do njega. Drugim rečima, moram da vodim računa o hijerarhiji izuzetaka i ne smem da one izuzetke koji su u toj hijerarhiji viši, da stavljam pre ovih nižih u hijerarhiji. Samo ovo da prebacimo ovo ponovo dole. E, ovako nemam nikakvu grešku. E sad, ovo je dakle obrađen izuzetak s time što ovaj catch final exception mi baš i nije nešto potreban, jer u ovom mom kodu realno ne verujem da može da se desi još neki izuzetak, mada možda i može. Ovo nije loše da imate, znači, catch final exception, bez final, znači generalni exception da hvatate, ali nije ni neka praksa. Zato što obično treba da se trudite da uhvatite što specifičnije izuzetke. Znači, ako imam neke generalne izuzetke, onda neću baš moći da lepo iskontrolišem svoju aplikaciju. Znači, ako se desi još neki izuzetak u toku razvoja, ja neću da primetim, recimo, da se on dešava, jer će ovaj moj handler koji hvata generalni izuzetak da proguta taj izuzetak, da oštampa nešto, ali neću dobiti grešku, ja ću dobiti ovde neku poruku koja mi ne znači previše, neće aplikacija da prekine sa radom. To je pogotovo bitno ako testirate aplikaciju koja malo duže radi, pa napuni log nekim podacima, onda i ne možete da uhvatite sve greške. Tako da ovo je manje više, znači ok je, ali nije mnogo mnogo preporučljivo da se radi. Pogotovo što try catch kad dodate u kod, taj blok značajno usporava izvršenje vaše koda, jer mora stalno da se kontroliše da li je došlo do izuzetka ili nije. Tako da treba da budete i oprezni sa tim stvarima i da ne forsirate hvatanje izuzetaka u nekim globalnim, znači u nekim glavnim metodima, već da što više izuzetaka obradite tamo prvi put gde možete da ih obradite. Dobro. Vidite sad ovako još jedna stvar. Mogu da imam hijerarhiju među ovim mojim izuzetcima. Recimo, mogu da stavim, da imam ovaj forbidden value exception, ali mogu da napravim još jedan izuzetak. Evo, recimo, napravit ću bad value exception, koji će da nasledi izuzetak i kome ću isto da pregazim konstruktor
s ovim jednim stringom. A onda će ovaj moj forbidden value exception da nasledi bad value exception. Dakle, sad imam hijerarhiju među ovim mojim izuzecima. Dakle, forbidden value exception, bad value exception, exception. Naravno, throwable i object, ali to me trenutno ne interesuje. A onda, u ovoj mojoj list of numbers, da imam nešto ovako. If 100 manje od 600, manje od random value, to manje od 600, e onda ću da bacim bad value exception is a bad value. I sad naravno, pošto ovaj bad value exception nasleđuje klasu exception, to je checked exception, ja mogu da ga dodam u ovaj moj throws. Ali vidite šta se sada desilo. Bacam bad value exception i bacam forbidden value exception. S obzirom na to da forbidden value exception nasleđuje bad value exception, ovaj forbidden value exception mi je postao višak. I naravno i IntelliJ primećuje da je postao višak, pa kažem remove forbidden value exception from list. Dakle, forbidden value exception je istovremeno i bad value exception, nema potrebe da mi bude u ovoj throws listi. Ali može da se desi, primetite sada da ovde nemam grešku jer hvatam generalni exception, tako ću ovo da obrišem, može da se desi da hoću specifično da obradim forbidden value exception, a specifično bad value exception. Tako da, s obzirom na to da ovaj moj write list baca bad value exception, ja ovde hvatam forbidden value exception i file not found exception, ovaj moj write list ponovo ima grešku. Znači, ne hvata bad value exception. Ja sad mogu da dodam da se ovde obrađuje bad value exception, čak mogu da ga dodam isto ovde, s time što mi onda forbidden value exception postaje nepotreban, ali mogu da kažem, ma ja hoću taj bad value exception da specijalno obradim, znači forbidden da ide ovako kako ide, a bad value da se posebno obrađuje. I tu da kažem system error, print line, error, bad value. Kako se piše? I dodam get message. Dakle, na ovaj način obrađujem, znači, izuzetak ovde za koji ne vidim da se eksplicitno baca. Ali ne vidim zbog toga što sam bacio i forbidden i bad value exception, tako da ovaj bad value exception prekrije forbidden value exception i onda mi i IntelliJ kaže nemaš potrebe da ga stavljaš ovde. Međutim, nije bila greška da sam ga stavio, jer bih onda u potpisu metoda video da i on može da se baci. S druge strane, u ovom catchu je bila greška da navedem oba ovde ili da eventualno ovaj bad value exception navedem iznad. Ako njega navedem iznad, onda će bilo koji forbidden value exception da bude istovremeno i bad value exception, pa do ovog dela koda ne može da se dođe. Zato ću ja da ostavim ovde i forbidden value exception i bad value exception. I sad kad pokrenem ovu moju aplikaciju, veće je verovatnoće da ću dobiti bad value exception, ali neki put će da bude bad, neki put forbidden value exception. Ajmo da vidimo da li možemo to da... Dakle, evo ga bad value. Opet bad value, valjda ću neki put da uspem. Evo ga, value 685 is a forbidden value. Dakle, sad se desilo to da sam dobio ovu grešku, a ne ovo. Inače, primetili ste razliku između system error i system out. Jednostavno, system error malo drugačije se prikazuje u ovoj konzoli mojoj, ali to je standardno, znači možete da šaljete ili na system out ili na system error. Podatke na system error se obično šalju greške.
Dobro. Znači, ovde smo videli različite vrste izuzetaka koje možemo da pravimo, kako se bacaju izuzeci, šta se radi sa hijerarhijom, kako se obrađuju, kako možete više izuzetaka u jednoj komandi da obradite. I ostalo mi je još da vam pokažem ovaj try with resources, ali to mogu i na sledećem času. Jel imate nešto da mi pitate vezano za ovo do sada? Ništa, pauza 15 minuta, pa onda posle nastavljamo.
Dobro. Ajmo još malo. Ja sam se nadao da ipak malo brže danas krenemo, ali sam se malo raspričao, tako da ću da završim izuzetke, pa ćemo onda sljedeći put da radimo streamove. Ono što sam vam ovdje pokazao u ovom write list je bilo da morate da uradite ovaj writer close uvek. I to je nešto što je standard kad imate takve neke klase koje mogu da i treba da se zatvore. Ovo baš što sam stavio, ovaj log debug, to baš i nije standardno, znači obično nećete da logujete ovakve nepotrebne poruke. Ovo je bilo čisto da pokažemo nešto. Ali ono što jeste standardno je da kad imate klase koje implementiraju closable interface, ako pogledate implementaciju ove printwriter klase, koja nasljeđuje writer, a writer implementira closable interface. Inače, closable interface je interfejs koji ima samo metod close. Kad imate takve klase, onda imate mogućnost da malo unapredite ovu strukturu koda ovdje, jer ovo nije dobro, nije lepo iz više razloga. Pre svega morate da pravite ovaj print writer, da mu stavljate vrednost null. Pa ga onda ovdje inicijalizujete i onda morate da dodajete ovaj finally blok koji je uvek isti. Također, ako bih imao recimo dva writera, da imam još jedan, writer 2, hoću paralelno da upisujem u dva fajla, ovako nešto, onda bih morao ovdje još jedan da stavim. If writer 2 različito null writer2.close. Ovo baš nije lepo, a uz to vidjeli ste da ja volim da stavim final gdje god mogu da stavim final, to vam je dobra praksa kad programirate, jer onda sprečavate promjenu nekih vrednosti, nenamernu promjenu nekih vrednosti. Ovdje ne mogu to da uradim jer jednostavno treba mi na dva mjesta, na više mjesta ovaj writer, dakle u ovom bloku ga inicijalizujem, a može da se desi da se ne dođe do toga. Recimo, ovaj writer 2 može uopšte da ne bude, znači do ovog dela koda mogu da uopšte ne dođem zato što ovaj deo koda pukne i to onda jednostavno nije previše lepo. E pa, zbog takvih stvari, kad god imate neku klasu koja implementira interface closable, vi možete da iskoristite oblik try naredbe koji se zove try with resources, gdje kao parametar try naredbe navedete resurse koje hoćete da rezervišete, koji implementiraju closable interface i onda vam ne treba ovaj finally gdje zatvarate te resurse. Dakle, umjesto ovoga što sam ovdje napisao, dobro, ovaj writer 2 mi više ne treba, to je i onako bilo samo kao primjer. Umjesto ovoga ovdje možete da iskoristite try sa parametrom gdje ćete reći print writer, writer je new print writer, eventualno da dodate još neki drugi ako treba, odvojen tačkom zarez. Ovako nešto. Znači možete da dodate više njih. Naravno, ovaj drugi mi sada ne treba. I onda nemate potrebe za ovim delom u finali bloku, a nemate ni potrebe za finali blokom uopšte. Dovoljno vam je da, naravno, finally blok možete za nešto drugo da iskoristite, ali kad imate, dakle, klasu koja implementira closable interface, možete da iskoristite ovaj try with resources koji će da napravi ovako instancu te klase
i kada se ovaj trade završi, da za svaki od tih closable-a pozove close. I onda ovdje mogu da stavim final, što mi je jako lepo i baš volim. Dakle, ovdje će Java da mi omogući da ne moram da pišem ono if writer različite od null, onda writer close. Naravno, ako instanca koju pravite ovdje ne zadovoljava, ne implementira closable interface, onda neće moći da zatvori, pa će tu da vam prijavi grešku. Recimo, da li možemo to da damo kao primjer, recimo final bad value exception, ne da bude new bad value exception. Ovo nije ni bitno, znači ja pokušavam da napravim neki objekat, ali u stvari nisam vam čak ni dobro rekao, vidite da treba auto-closable, to je još, znači closable implement, nasleđuje auto-closable interface, ali u principu bitno je da ima onaj close metod, znači ovaj moj bad value exception ne implementira auto-closable i njega ne mogu da instanciram u ovom try with resources, ali mogao bih neki drugi writer bez problema da ubacim i onda će ovo da radi. I ovo vam omogućava da skratite pisanje koda i olakšava vam jednostavno rad sa tim auto-closable objektima. Dakle, ovo sve radi. Naravno, ovaj try još uvijek dozvoljava catch, znači da uhvatite recimo bad value exception e. Ovo je apsolutno dozvoljeno, naravno, ovo sad nema mnogo smisla, jer onda ovaj bad value exception onda neće biti, ako ga ovdje obradim, neće biti bačen iz metoda, tako da to nije mnogo korisno, ali dakle ovaj try mi dozvoljava da imam i catch i finally, jedino što ne moram da zatvaram ove resurse koje ovako generišem, tako da je to dobra stvar i to ja mislim da je od Java 7 još uvedeno taj try with resources i koristite ga kad god možete. Dobro. Catch, throw. Da, htio sam ovdje još jednu sitnicu da vam ispričam i to je otprilike to. Dakle, često je praksa da kad imate u nekom delu koda bačen izuzetak, neki drugi deo koda uhvati taj izuzetak, a onda ga promeni i baci svoj izuzetak. O čemu se tu radi? Pa vrlo često može da se desi da pravite neku biblioteku koja radi nešto i u toku tog rada se desi neki izuzetak, kao što je bio recimo na naš file not found exception. Recimo, mi hoćemo da napravimo biblioteku koja nam kreira listu i upisuje u file, a onda nam se desi file not found exception koji jednostavno spreči tu našu biblioteku da izvrši svoj posao. Međutim, neko ko pozove metod iz naše biblioteke, koji beše recimo zove se write list, evo ga ovaj write list, njemu ne želite da kažete e, desio se baš file not found exception ili bad value exception, nego želite da mu date neki exception koji je bitan za vašu aplikaciju. Dakle, možemo da napravimo izuzetak koji se zove list creation exception. Ovako nešto. I za njega kažem da nasleđuje klasu exception. S time što taj list creation exception može da se desi iz više razloga, ali recimo može da se desi kad se desi bad value exception, kad se desi forbidden value exception ili kad se desi file not found exception. Dakle, u takvim situacijama ja želim da iz svoje biblioteke bacam određene izuzetke koji su specifični za moju aplikaciju, znači ne generalni file not found exception koji može da baci bilo koja druga aplikacija, već želim da bacam isključivo izuzetke koji su vezani za moju aplikaciju. U tom slučaju će
obrada mog izuzetka biti, obrada mog izuzetka će biti ta da uhvatim izuzetak i da onda bacim novi izuzetak koji je iz moje aplikacije i koji će korisniku moje aplikacije da da informaciju o tome šta se desilo u mojoj aplikaciji. Ali takođe želim da omogućim da se zna i uzrok takvog izuzetka. E zbog toga mi Java omogućava da za svaki izuzetak definišem i šta je razlog tog izuzetka, šta je uzrok tog izuzetka. Recimo, za ovaj list creation exception ću da pregazim konstruktor koji kao parametar prima string i ovaj trouble cause. A pregazit ću i onaj, pa dobro, ne moram sad, ostaće ovako. Znači, list creation exception će imati poruku i uzrok. Znači, šta se desilo. A onda mogu u ovom mom list of numbers da umjesto ovog maina koji imamo ovdje, ovaj kod možete i sami da rekreirate, hajde da malo smanjimo kod. Znači, umjesto ovog maina mogu da imam neki metod tipa da ovaj write list bude private metod, dakle to je nešto što korisnik ne vidi, a da imam javni metod pa čak mogu ovako. Generate list bez parametra, mogu da prosledim file name kao parametar, dakle pravim biblioteku koju ću da koristim u drugom projektu, pokušam ovaj write list i sada umjesto da ovdje štampam ovaj system out print line, ulogovaću izuzetak, recimo sa debug, a onda ću da bacim novi list creation exception kome će parametar biti poruka error creating list, a uzrok će biti ovaj i slično nešto ću da uradim i dole. Ovo da bi mi se razlikovalo. Razlikovalo obrada da mi IntelliJ ne prijavljuje da imam isti kod. E sad pazite, znači hoću da ovaj moj generate list baca list creation exception. Dakle, može da se desi list creation exception. Za taj list creation exception ja ću znati uzrok. Izuzetak koji je uzrok će se desiti u ovom write list, a ovaj generate list će biti korišćen u onom našem glavnom programu gdje beše ovaj exceptions demo. Ovaj ću metod jednostavno da smanjim i da ga proglasim za main 2, pošto me sad ne interesuje. Hoću da imam novi main metod. U okviru ovog main metoda ću da napravim instancu ovog mog objekta list of numbers, dakle new list of numbers tačka generate list od numbers tačka txt. Naravno, ovaj generate list sada baca izuzetak list creation exception i ja mogu da odštampam recimo njegov stack trace, to me interesuje sada da uradim, ali mogu i da vidim šta je dovelo do tog izuzetka. Znači, pokrenem ovaj moj kod, desio se izuzetak,
Ali pogledajte sad kako izgleda. Dakle, log je bio bad value occurred, value 270 za bad value, ali pogledajte sad ovaj stack trace. Dakle, prvi je list creation exception, error creating list. To smo i znali. Ali je on prouzrokovan exceptionom bad value exception, value 270 za bad value. E malo da promenim ovde onaj moj kod u list of numbers, da češće dobijam, znači ovde da bude 500 i ovde 900. Znači, da mogu ravnopravno da mi se dešavaju izuzetci. Znači, bad value exception, evo ga, sada sam dobio forbidden value exception. Dakle, kao što vidite, moji izuzetci su ulančani i ja u ovom stack trace-u vidim koji su mi izuzetci u tom lancu izuzetaka. Da bih dobio izuzetke, znači da bih dobio tu hijerarhiju praktično, ja mogu da koristim metode getCause, initCause, a mogu da ih kreiram korišćenjem onog što ste videli malo pre, konstruktora sa stringom i throwableom ili samo sa throwableom. Što znači da ovde u ovom print stack trace ja mogu da kažem, ne znam, ovako nešto, final exception e, u stvari cause, da bude e get cause. Da, samo što ne može, on mora da bude throwable, a ne exception, izvinjavam se. Dakle, da ovde dobijem uzrok, a onda da uradim nešto sa tim uzrokom. Recimo, print stack trace za njega. Ako ovo uradim, ja onda neću dobiti ovde u stack trace-u ovaj izuzetak, error creating list, već ću dobiti ili ovaj, ili onaj drugi sa bad value. Da vidite, ovde je forbidden value, još jedan forbidden value, baš smo zaređali ove veće od 500, to su slučajni brojevi, čoveče, evo ga, sad je bad value. Ali kao što vidite, znači, zapakovao sam originalni izuzetak u moj izuzetak, to je ovaj list creation exception, i taj list creation exception izlazi iz moje biblioteke. Što znači da ovaj korisnik moje biblioteke, sve što treba da zna je kako će da obradi ovaj list creation exception. A kako je do tog list creation exception došlo, to je druga stvar i tu jednostavno mogu da to otkrijem korišćenjem ovog koza i recimo init koz. Znači ovaj init koz, on bi trebalo da ne, on postavlja koji je uzrok, ne treba mi to. Get cause je ovaj koji mi treba, izvinjavam se. Ono što ovde još mogu da uradim, kad smo već kod ovih mojih izuzetaka, ako mi treba da nekako obrađujem dodatno ove moje izuzetke programski, recimo, padne mi na pamet da pravim logger koji će da prihvati izuzetak i onda nekako stack trace da napravi njegov ili nešto da upiše, mogu da, kao što imam ovaj get cause, imam i get stack trace, koji je niz stack trace elemenata. Dakle, ovako otprilike. Dakle, stack trace element, niz stack trace elemenata, i sad ovaj stack trace element objekat, on ima gomilu nekih informacija o tome šta se gde desilo, znači mogu da dobijem ovo
koja je klasa, koji je metod, koja je linija, jednostavno mogu da kažem ovako nešto. For stack trace element, stack trace elements. Znači sada kad uzmem ovaj stack trace element, mogu dobijem, kao što vidite, get class name, get method name, get line number, file name, čak mogu i class loader, module, hiljadu nekih informacija, dobro, nije baš hiljadu, ima 5-6 informacija o svakom elementu koji je u ovom stack trace-u prisutan. Tako da bih mogao da malo drugačije organizujem štampanje ovog stack trace-a ili obradu ovog stack trace-a, ali znači to je već na vama ako vam ikad bude trebalo da obrađujete stack trace. Eto, kažem, lep zadatak je, to sam stavio u ovu prezentaciju koju vam delim valjda na Teamsu. Znači, recimo da napravite logger koji će da snimi stack trace kad se desi izuzetak. Ovde je jedan primer, kao što vidite, znači ovde štampam za svaki element iz tog mog stack trace-a, štampam ime fajla, liniju i metod u kome se desila greška. Da, to je otprilike to što sam hteo da pričam vezano za izuzetke. Ovo ću da vratim da bude ono od malo pre, pošto ovo sa stack trace-om i nije previše zanimljivo, samo je zanimljivo da... U stvari ovo sa kozom može da ostane, to će nam trebati u nekim situacijama. Ovo sa stack trace-om, kažem, nije previše zanimljivo, ali je lepo da se vidi makar jedan put da možete da pristupite tom nizu stack trace elementa. Ja iskreno nisam do sada imao potrebe da taj niz elementa bilo kako analiziram, ali nije loše da se zna da imate tu mogućnost. Da. To je to. Sljedeći put ćemo da radimo sa streamovima. Ja sam sad malo i načeo neke elemente ovde vezano za streamove sa onim writerom i sa onim file output streamom, ali ćemo da ispričamo malo detaljnije sljedeći put i malo ćemo da pokažemo kako, šta sve može da se radi sa fajlovima i putanjama u Javi. Posle toga ćemo najverovatnije početi sa threadovima. Ja ću ovo da vam podelim sad na Gitu da biste imali sve ovo što smo danas radili. Znači, tu smo radili exceptione. Koji je warning u pitanju? Log može da bude final. Nije ni bitno. Commit and push. Nadam se da će uskoro da on radi to. Možete ovo da probate i predlažem vam da probate sve ovo, jer jednostavno ovo su lake stvari koje, ako ne probate, mogu da vam naprave problem kad vam zatrebaju. Bolje da unapred probate sve ovo da možete da se lako snađete. Ako imate neki komentar ili neko pitanje, slobodno kažite. U suprotnom smo gotovi za danas. Ok, to je to za danas. Doviđenja. Doviđenja.